Hristo se rodi i sa moje strane. Želim da vas prvo sve pozdravim. Drago mi da smo se vratili, da se zahvalim još jednom direktoru Sportskog privrednog društva Radnički i dekanu Pravnog fakulteta što smo mogli da budemo u teškim situacijama i trenucima na drugom mjestu i da obavljamo nesmetano našu dužnost. Takođe, želim da pozdravim posebni sekretarijat Skupštine grada Kragujevca koje za badnje veče mora donosi ovu odluku i moje pitanje je zašto je to hitno, tu se slažem sa gospodinom Stevanovićem, zašto smo morali ovako hitno donosimo odluku. Takođe piše da je to ono po proceduri, ja se stalno bunim za tu rečenicu, smatram da vi treba da pravite razliku, a ne da radite po proceduri. I što se tiče gospodina Dunčića i zašto nećemo da podržimo ovakvu odluku, zato što takođe ne vidimo jasne činjenice, vidimo da nadzorni odbor je ustanovio neke nepravilnosti, koje su te nepravilnosti, koliko je oštetio preduzeće, znači nemamo nikakve detalje. Ja verujem da ste, kao što je gospodin Stevanović rekao, našli nešto što nije bilo u redu, svako ko radi pravi greške, ali da li to je kumulativno uticalo na rad ovog preduzeća, znači da ako je ono poslalo u plusu, koliko je to oštetilo preduzeće. Imamo činjenicu kada smo priznali grešku da 187.000 evra i niko ne odgovara za to i niko nije smenjen za to, a ovdje imamo da je došlo do nekih malverzacija, ne znamo nikoliko, znači pričamo o nekim opštim stvarima, mislim da na ovom prostoru u ovoj sednici moramo da pričamo konkretno, moramo da pričamo u jasnim podacima da bismo znali za koga, zašto optužujemo i zašto će kod odgovara. Hvala. Zahvaljujem.